dobitna kombinacija. Eka, šta kažu zaposleni, kakva je atmosfera? Pa u ovom trenutku, naravno, ja i uopšte cijel proces ovih proteklih godinu dana protekao je u strahu, jer svako se plaše šta će biti kasnije, da li ćemo moći i na koji način, s obzirom da smo mi delom bili subvencionisani od strane grada Beograda, na budžetu Skupštine grada. Tako da, naravno, uvijek postoji taj bojazan i oko plata, da li će sve biti kako treba, ali s obzirom da je sve jako dobro rukovođeno od strane Agencije za privatizaciju, zajedno sa Ministarstvom kulture, privrede, negde jako je važna i ta činjenica da je sve strogo vođeno po određenim pravilima, da su zaštićeni i zaposleni i da tu zaista nema neke bojazni šta će biti i na koji način će funkcionisati, s obzirom da se pravila tačno dobro znaju, šta je neophodno uraditi u naredne dve godine, u narednih pet godina, tako da zakon je tu da štiti naša prava, naravno, ali mislim da neće ni biti potrebe, da zaista je negde u interesu svih nas da idemo dalje i da radimo najbolje što znamo. I da li ste imali prilike do sada da se sretnete sa novim vlasnicima? Ne, u ovom trenutku, zato što i to zakon ne nalaže, tako da mi još uvijek nismo upoznali vlasnike. Imaćemo tu priliku u onog trenutka kada se potpiše kupoprodajni ugovor, kada se završi ta celokupna procedura, a nakon toga, jel, naravno, sledi šta je i neophodno uraditi u nekom narednom periodu. Od ulaganja do obezbeđenja i plata radnicima i uopšte nastavku procesa proizvodnje programa. I da li ste uveli neke novine? Mi počinjemo novu programsku šemu i zvanično je ona krenula od juče, startovala, ali praktično od 21. Uvodimo mnoge novine, još više smo okrenuti ne samo gradu Beogradu, ne problemima građana, već i cijeloj Srbiji. Pratit ćemo i dešavanja i u Vojvodini, pratit ćemo dešavanja i u Srbiji, i u državi, spoljno-političko. Uvodimo nove emisije, to su dobra, nova, stara lica, zato što se nisu pojavljivala pred kamerama, neke su nam se vratili posle zasluženih pauza, tako da ćemo sada imati priliku da ih vidimo u jednom novom ruhu. Mi radimo i negde čini mi se da je uvek lepo u svakoj sezoni doneti nešto novo, pa kao i vi, uvek je neka emisija više potrebna, neko osveženje, tako da mi nastavljamo u tom smeru, ali svakako naš jutarnji program je fokus ka građanima Beograda, ka njihovim problemima. Mi zajedno sa gradskim strukturama, sa zaista komunalnim i javnim preduzećima sarađujemo da rešimo probleme što je moguće pre, i to je negde i glavna i poenta, ali veoma važna uloga Studija B. Dobro, sve u svemu, nova energija, novi vlasnici koji će uskoro doći, to znači da je to čeka neko novo vreme Studija B. Dobro, hajde da prelistavamo Štampu, ali pošto je danas nedelja, pre nego što počnemo da prelistavamo, šta je vaš utisak ako se osvrnemo na prethodnih sedam dana? Pa, prethodnih sedam dana smenjivali su se utisci i dosta toga je bilo i negde već mesecima unazad, ako pogledamo, prvo je cijelo leto bilo obeleženo sa grčkom krizom. Onda je nastala kriza sa migrantima. I protekle nedelje migranti su bili u fokusu, a ono što je bilo negde najvažnije za Srbiju jeste sigurno poseta vlade Srbije, poseta premijera Vašingtonu i uopšte kako je to bilo u Americi jeste nešto što treba da utiče na naš život u budućnosti. A šta to zapravo znači jeste da upravo ova poseta treba da omogući ne samo da mi stvaramo bolju sliku ka Evropi i ka uopšte celom delu, ostalom delu sveta, već jako je bitno da to znači i nošiti, ali eto, nama je da ipak i dalje postupimo i da budemo ovakvi kao što jesmo do sada. E, dobro, hajmo na neke društvene teme. Evo kako politika piše, profesori traže zaštitu i od roditelja i od đaka. Ako roditelj dođe u školu da se svađa sa nastavnikom i dete će primeniti taj model ponašanja i daće sebi pravo da se raspravlja sa nekim ko za njega mora da predstavlja autoritet, to kaže školski. Da zaista ne možete ni na koji način smatrate da jednostavno on nikada nije u pravu. Ne ostavljate u stvari prostora i nastavniku i učitelju da mu pokaže koje su prave vrednosti. On treba da ima zapravo i na neki način i jedno strahopoštovanje, na prvom mjestu da poštuje svog nastavnika i učitelja, a mislim da mi tu grešimo kao roditelji u velikoj želji da zaštitimo svoje dete od neke nepravde, pa nam se to ipak ne čini da uradimo na pravi način, jer svađati se posebno pred detetom, uopšte raspraviti na taj način, jednostavno svaka ocena jeste za đaka, kako kažno. Nisam da se sve prepusti baš tako slučaju, nisam da sve ostane na toj primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Zašto ne potražiti ipak i negde se osloniti na iskustvo samog lekara
lekara, na njegovu procenu, mislim da je to od ključnog. A sad, ovaj članak mi se učinio kao da žalimo za tim što nismo pronašli neke ozbiljnije bolesti kod tih pacijenata koji su upućeni na dalje preglede. Onda dolazimo do toga apsurda zaista. Ja znam kako Vojno-medicinska akademija to radi i sreda dan kad je dežurna zaista jeste idealan trenutak gde oni pregledaju svako ko njima dođe zaista ima kompletno uvid u svoje zdravstveno stanje. Ja dobro, dakle, prelistali smo štamp, ovo su neke od glavnih tema koje smo danas mogli da pronađemo. Ivana, mnogo vam hvala što ste bili gost našeg programa. Sa nama je bila Ivana Vučić.